Dobroveče svima, dobrodošli u rodno mesto Stanislava Biničkog. Ja volim tako da kažem, a i svi su organizatori ove manifestacije, da je ovde Binički rođen, da je prohodao, živo do treće godine i po tradiciji u okviru naše manifestacije, koja ne može na trenutku izgleda u ovom trenutku mala i traje jedan dan, računajući dva dana likovnu koloniju, ali nije izgubila od svoje kvaliteta i umetničke vrednosti. I u okviru svega toga na spomen ploču koja je postavljena 2003. godine i nakon toga se škola zove Stanislav Binički, mi polažujemo cveće. Vesela Zarević, zamenik gradonačelnika, je naš gost i domaćin ovde i ona će u ime grada položiti cveće, a moja malenkost ima organizatora. Ujedno želim da vam kažem da ćemo nastaviti da našu manifestaciju, bez obzira koliko to u ovom trenutku izgledalo, podići na viši nivo, a sve vas pozivam, ako niste pogledali izložbu, da pogledate u holu, a u 20.30 da prisustvujete koncertu ansambla za ranu muziku Flauto Dolce. Vesta, izvolite. Evo samo ovdje cveće, možete. U vreme kada je Srbija imala samo 32 osnovne škole i 43 učitelja, postojala je škola Stanislav Binički. To dovoljno govori o značaju negovanja kulturne institucije. Hvala vam, izvolite sad malo, budite strpljivi da sačekamo koncert. Ja pričam kakvi su mi preko mora. Dobro, ona je. Nešto bilo je sad vanje. Sve gore, bre, ljudi neće dolazi, bre. Pa se gleda televizor, neće dođe da vidimo. Ne, sve će dovolj puno. Da je to redko sad. Posle kažem da je bilo vodi. Bilo vodi puno, ajde bi da se svih strana došli. Jeste. Sad što ne vole, oni odbiju muziku, to je drugo sad. Bože. Molim. Ajde, ovo imamo registraciju, to nisam bi nikdo. Da, ja sam. Šta? Ja sam njima napisao da u tekstu pravi školki nije da teraju pesak da se nasipa i da se pogleda. Da može se normalno prolaziti. Jer, rekli nam, mi smo srećni što u Srbiji ima asfalt, samo tri puta nema ih, a sve ostalo je dobro, zbog toga. Znaš? Neko sam napisao, to mi je malo isto, da je na voda, da je na rupe mnogo, da ima sve. Sve otišlo.